Od narednog vikenda najavila si pred gledamo Nečistu krv seriju i naši dragi Milutin Petrović i Nevena Nerandžić su sa nama. Dobar dan, dobrodošli. Koliko prvih pet pisuješ režiju, prvih pet epizoda? Serija ima 10 epizoda, počinje sledeće subote da se prikazuje. Režirali smo Goran Stanković i ja, prvi pet stariji Milutin. Od 6. do 10. Goran Stanković. Sad sam treba da pitam Nečista krv. Svi znamo o čemu se radi. Je li to izazov da se uhvatite u koštac sa tako jednom stvari za koju većina ljudi zna o čemu se radi i da to uradite na neki umetnički način? Ili... Da, to je problem Titanika bio. Da svi znaju da će da potone na kraju. Da, pa sad kako raditi? Pa znaš šta, nisam siguran da baš svi znaju. Mislim da je, nažalost, ne znaju svi. Nažalost, ljudi pričaju o, ne znam, razapinjanju, o nabijanju na kolac po Turcima, zato što je Ivo Andrić o tome pisao, ali ne verujem da su baš svi oni koji o tome pričaju pročitali na Driniću prije, što bi bilo dosta dobro. U tom smislu, jedna od vrednosti ove serije je upravo to. Sada će da... Da upoznaju, da saznaju. Sad ćemo vam prikazati ponovo ove večitog Boru Stankovića iz nekoliko dela, u stvari, i dosta njih misli da je samo, da je Nečista krv, samo Nečista krv, ona iz romana Nečista krv. Jeste, ima roman Nečista krv, a mi stojimo, što kaže, na leđima ova serija dva velikana. Jedan je, naravno, Bora Stanković, a drugi je Vojan Anović. Vojan Anović je jedan ogroman, zaboravljeni pionir našeg filma. On je napisao scenariju za ovo još 70. godina i to što je on uradio je u stvari glavna stvar u ovoj seriji. Znači, on je uzeo sva dela Bore Stankovića i od njih napravio porodičnu sagu. Od kojih je samo jedan deo... Koji je to period, Milutine? Koliko je to godina? To je period od 48 godina. Se dešava raspon onoga što se dešava od prve do 10. epizode. Ja sam bio u rodnoj kući Bore Stankovića i kuća koju je morao da proda da bi nastavio školovanje i tako dalje. I verovatno autentično sve u seriji, pa znam da to da ima i bit će izložba kostima, je tako? U RTS-u, tako je, najavljamo. Kada ste u klubu u zgradi Radio Beograda, će biti izložba kostima Marine Medenice. To je stvarno nešto što je... Cela serija je fantastična, ali to što je ona uradila je onako baš dostojno izložbe. Vaske! Pa dobrodošla, Nevena. Pričali smo o Flashdance-u nedavno. E, sad nešto onako potpuno drugačije. Kakva je ta vaska tvoja? Jaj, vaska. Pa ne znam šta bih posebno nešto sad rekla o njoj. Ona je... devojka koja pokušava da se izbori sad sa tom celom porodičnom pričom i tim grehom predaka. Ne bih sad mnogo otkrivala, u stvari ne znam ni koliko smijem da pričam. Ništa ne. Oliko da kažem ništa neću da pričam. Divna mi uloga i odlično sam. Ne, uloga je divna. A stvarno što se tiče rada na ovome, je jedno stvarno dragoceno iskustvo, predivno. I moram stvarno da kažem, pošto smo već pomenuli kostime, da su ti kostimi fantastični. Potpuno dobijete drugačiji osjećaj u telu kad ih obučete. Stvarno dobijete osjećaj kako su te žene se držale tad u tom periodu. I meni je to... Kako su se držale? Su bile jače nego dame danas ili... Zapravo, interesantno, ja sam, na primjer, imala problem, jer sam ja stalno govorim za sebe kako sam jako sitna. I sad kako ja, na primjer, da igram ženu koja ima 30 godina u tom trenutku. I onda meni Marina došla i rekla, zapravo su žene bile sitnije tad, nego se tako prenose priče sa kolana na kolan, su bile jače, a u stvari su bile sitnije. Tako da to je bila jedna od predrasuda. Da. Kaže da su držale, vranjanke su bile čuvene po tome što su držale nos visoko i hodale jako ponosne. To smo čitali u etnografskim radovima koje smo čitali u pripremama. Tako da ti kostimi to u stvari učini njima, da su sve... Ponosite. Kao kad šetaju ove tetke sa zonom, jel? Da, da. Pomenuo si pripreme. Vrlo ozbiljne, znači nije samo pročitati delo, nego jednostavno ući mnogo širu tematiku. Šta sve iziskuješ? Od jezika pa nadalje. Da, mi smo radili, mislim, mi smo pripremali, uži deo ekipe pripremao ovu seriju na 3 godine. A onda smo imali intenzivne pripreme od nekoliko meseci koje su bile još i produžene sa ovim lockdownom oko korone. Mi smo krenuli pripreme, onda se desio lockdown koji je sve zaustavio, a nama omogućio još tih meseci po dana priprema. Jer smo svi ostali na mailovima. To je dobro, generalno to je dobro. To je ispalo jako korisno za nas. Tako da je ovo pripremano bukvalno, fizički je to pripremano od januara do avgusta.
je autorska ekipa i dosta saradnika je radilo na tome svakodnevno. To će sve da se vidi. Da ti kažem nešto, serija od 10 epizoda koja je pripremljena 3 godine, pa još 7 meseci, mi se izuzetno dopada, jer to je serija. Jedva čekamo. Ona koja se snimi 100 epizoda za 2 meseca, to je već... Da, koliko je to dobro sad? Svaka vrsta posla je dobra, ali ova serija je stvarno nešto potpuno izuzetno i ja mislim da je to neki... Ja lično se osjećam kao da sam zahvalan što mi se to desilo u životu da ovako stav radim, ali mislim da nije, i to svi koji smo radili imamo taj osjećaj, ali mislim da će za narod ovo biti isto neka potvrda da smo svi kao društvo, kao kultura zaslužili jednu ovakvu seriju. Jer ova serija nije... Ima puno dobrih serija i puno raznih stvari koje su uspešne i koje se mogu reklamirati i o kojima neko može ovako da priča, ali vidjet ćete, ovo je nešto zaista nešto vredno, nešto što je ozbiljno, posebno i vredno i u isto vreme jako komunikativno, dakle to će voleti prosto puno ljudi, ali će ti ljudi koji to vole dobijati nešto zaista jako ozbiljno i nešto što je dostojno izgovaranja... Uopšte kad se kaže tako, Boris Stanković. Da očekamo porodičnu seriju koja će celu porodicu da veže za ekran. Može tako? Da, definitivno je ovo porodična serija, da. Ja sam je binge-ovao, pošto ja imam tu priliku, u rasponu od 16 do 90. I vrlo je dobro prošla u fokusu. Nevena, i mladost, i greh predaka, i uzavrela krv i strast. Jel možemo za kraj da samo vidimo kako ta tvoja Vaska, na primjer, sedi i gleda? Kako Vaska sedi? Pa sad sve zavisi u kom periodu njenog života. Dobro, kao, na primjer, 30-godišnjakinja. Kad 30-godišnjakinja? E, ovako. Aha, to je taj vrat gore, jel? Da, to je taj vrat gore. Hoće ostati u CV u glumačkom Nevene Nerandžić, ozbiljna stavka Nečista krv. Da. Ja stvarno, ovo je... Ja sam toliko zahvalna što sam dobila priliku da radim na ovome. I sa Milutinom, i sa Goranom. I samo moram da kažem da smo mi isto glumci imali jako ozbiljne pripreme, da smo radili sa lektorkom na govoru, da smo sa njima prolazili svaku scenu pojedinačno, da se nešto ne bi ispustilo. Tako da, toliko posvećenost dugo nisam videla. Gledamo Nečistu krv. Hvala, Milutine. Hvala.